Grad Pirot projekat participativno budžetiranje koji građanima daje mogućnost da se direktno uključe u proces kreiranja lokalnog budžeta realizuje od 2016. godine. Gradska uprava otvorila je novi ciklus projekta. Ivana Malinović, načelnica Odeljenja za finansije grada Pirota, kaže za televiziju Pirot da građani na dva načina mogu da podnesu zahtev za učešće u projektu. Pozivamo građane da iskoriste to svoje pravo, da ih osnažimo, da se uključe i dostave svoje predloge na mail adresu elizabeta.jelenković@pirot.rs. Preko sajta mogu da skinu taj obrazac, popune ga i dostave novu email adresu ili na drugi način direktno, znači pisanjem predloga na tom obrascu koji se nalazi u gradskom uslužnom centru. Posle predviđenog roka za prijavu zahteva, tim za implementaciju projekta participativno budžetiranje razmatraće predloge i izabrati one za koje građani glasaju. Pobednik konkursa biće projekat koji dobije najviše glasova. Malinovićeva podseća da grad Pirot do izbora novih projekata koje će finansirati realizuje projekte prošlogodišnjih pobednika. Pobedio je predlog uređenja igrališta i prostora u zgradama Jevrejska 4 i 6. Na tom projektu se radi, očekuje se realizacija na jesen, a takođe smo uvrstili u budžet za ovu godinu i realizovat ćemo početkom septembra jedan lep projekat, evo neke prve najave, vezanje za decu u osnovnim školama, gde smo planirali da sprovedemo jedan naučni šou za decu. To je izvođenje nekih zanimljivih eksperimenata i nadamo se da će se deca radovati tom lepom predlogu. Za novi ciklus projekta participativno budžetiranje podnošenje predloga traje do 28. avgusta.